servis. Opet ću vas podsjetiti, po ko zna koji put, da je privatizacija parking servisa urađena u vreme Demokratske stranke. Opet ću vas podsjetiti da sam bio član komisije, gde sam na prvoj sednici komisije dao ostavku, ne želeći da budem deo tog tima i da učestvujem u privatizaciji parking servisa. Prilikom potpisivanja ugovora, to se desilo 31.8.2009. godine, Skupštinu grada je zastupao predsednik Skupštine Živojin Stefanović i s druge strane Privredno društvo Parking sistem i garaže. Podsjećam vas da po ovom ugovoru parking sistem i garaže koji izvršioc je bio u obavezi da na ime poverenje poslova upravljanje javnim parkiralištima gradu isplaćuje naknadu u visini od 10% od prodatih parking karata. Aneksom drugog ugovora, koji sam ja potpisao, bilo je predviđeno se naknada na ime poverenih poslova od 10 poveća na 30% od prodatih parking karata i predviđena je obaveza izvršioca da dostavlja mesečne izveštaje o ostvarenom prihodu od prodaje parking karata i SMS poruka za parkiranje. Aneks trećeg ugovora, koji sam takođe i ja potpisao, značajno je unapređen položaj grada u ovom odnosu međusobnom, a građani su dobili neke pogodnosti o kojima ću vam sada reći. Vlasnik vozila je dobio pravo na oslobađanje plaćanja dela, cene utvrđene cenovnikom preduzeća za uklanjanje nepropisno parkiranog vozila pauka u iznosu od 30% od pune cene ukoliko je prvi evidentiran kao učinilac ovog prekršaja. Korisnik parkirališta kome je prvi put u periodu od godinu dana uručen parking nalog plaćanja plaćat će samo polovinu iznosa parking naloga i to u roku od 8 dana od dana prijema naloga, oslobađa se plaćanje druge polovine iznosa prilikom rešavanja tog parking naloga. Takođe, aneksom 3 omogućeno je dodatih 5 minuta korisniku parking prostora po isteku plaćenog vremena za parkiranje za koji korisnik može da ukloni vozilo i da plati parking kartu. Da ne bude onu sekundu, nego prosto da ima tih 5 minuta vremena da tu ne plaća kaznu. Ovim aneksom predviđene su investicije usmerene na povećanju broja parking mesta. Da li je to urađeno? Nije. Na kraju, najznačajniji benefit koji je urađen tim aneksom ugovora koji sam ja potpisao, a ne neko ispred nas i pre nas, da se poslovi poverene upravljanja javnim parkiralištima od početnih 10% koliko je bio ugovor koji sam ja nasledio do 50% koji sam ja potpisao. I mislim da je to najbitniji deo. Gospodin Sakić je tu imao amandman u svom izlaganju na konferenciji i to jeste pitanje koje je u redu. Nije samo bitno staviti na papir, nego da li se to izvršava. To je već drugi deo. Moje je da u ime grada zastupam grad i to radim na najbolji mogući način. Da se to izvršava, to je već drugo pitanje i to je pravo pitanje na koje možemo dati odgovor i u narednom vremenskom periodu. Po ovom osnovu od juna 21. do jula 24. godine Metro Parking je trebao gradu da uplati 39 miliona i nekih 167 hiljada. Kad sam ja upozoravao i kad sam rekao aprila meseca tekuće godine bilo je 33 miliona dinara. I to smo tražili sa zateznom kamatom. Siguran sam da će ono što je tražio gospodin Sakić dobiti taj ugovor, odnosno tužbu, jer to rade stručna lica koja treba taj deo posla da urade na najbolji mogući način. Kažu, u raskidu ugovora sa Metro Parkingom. Ja lično nemam ništa, pošto sam ja vlasnik toga, kao što kažu gospod Zdravković i Sakić, samo nijedan dokaz nisu dali za to, kao i za sve ostale optužbe. Ja sam spreman da raskine taj ugovor da predložimo. Samo da vidimo ko će da radi onda poslove parkiranja kad i ovako to se ne radi na najbolji mogući način, kada apsolutno svako zove pauka kad mu ispred dvorište ili kad je u centru grada ili kad mu smeti ili kada možda izađe. Samo da vidimo to da rešimo. Nemam ništa protiv. I da mi se ne bude posle mi smo krivi zbog raskida ugovora, plaćamo penale, evo neka uznu advokate koji će to garantovati, neka dođu ovde, neka kažu mi garantujemo da prilikom raskida ugovora sa Metro Parkingom grad neće imati konsekvence. Ja ću prvi način podržati takav predlog. Mislim da sam dovoljno govorio, eto, volim da radim protiv sebe i volim da radim protiv vlasništva svog ličnog privatnog preduzeća koje imam po njihovom navodu.
Gospodine Cvetanoviću, nije da nešto zameram konkretno odbornicima, ali imala to neku čudnu mimiku, ali evo konkretno, ne znam šta je htela time da kaže, ali mi je bilo, mislim, čudno u neku ruku, možda je čak na neki način i bahato. Koleginica je pitala, kaže, šta se desi kada doktoru pacijent umre? Ne znam šta je htela time da kaže, ali evo, ja pitam na kraju i vas i nju, a šta se desi kada vladi ginu građani? Kada vladi ginu građani, ja sam i na početku rekla da je ova vlada nakon velike tragedije u Novom Sadu, kada su umrle, poginule, 2 devojčice, 2 sestre od 5 i 9 godina, u kojoj je ukupno 14 osoba poginulo, još uvek nije dalo ostavku. I tu krivim gospođu ovde koja je direktno glasala za izbor te vlade, tako da ona isto tako indirektno kao i cela vlada ima krv na svojim rukama. Ne znam šta, vidim da ste tu izbacili, tu pretpostavljam da ono malo pre što ste spomenuli pa da ćete sad navoditi nesreće. Nemojmo uopšte da ulazimo u to, da mi ne krenemo ovde i za helikopter, i za rudnik Soko, i za svašta nešto. I daleko je veći taj spisak. Na kraju, pa čekaj, što vi niste nešto, vi sad osuđujete nešto što je tad bilo, pa usudite sebe, preuzmite odgovornost. Kad smo kod odgovornosti, malo pre ste isto, i hvala vam na tome, o metroparkingu ste dosta toga rekli, ali evo kada već ste toliko transparentni, i to i vi sami znate, znaju svi ovde ljudi, znaju i građani koji nas gledaju, šta se priča po gradu. Mislim, zna se da je vaš pobratim sigurno nekom trgovinom uticaja to preuzeo. Vi ste ovde malo pre rekli da ste vi, onako kroz šalu, sad dali svaka šala pola zbilje, da ste vi vlasnik. Međutim, to sam pitala i na nekoj prethodnoj skupštini, mislim da niste bili tu, pa evo sad vas gledam i pitam, da li je suvlasnik osoba koja je akcijom Evropola bila uhapšena i to za 1200 kila droge, kokaina? Znači, da li je ona suvlasnik, i dalje se vodi vaš pobratim, ali to ceo Leskovac, evo ovde ljudi, to se pitaju. I da li je ta osoba na kraju još u zatvoru ili nešto slično. Hvala. Hvala. Gledanač. Napravite razliku. Ja sam samo napomenuo silnih nesreća koje se desila, gospođo Spiriću. Vama se obraćam sada, vi ste me pitali. A vidim, uvijek su vam novinari interesantni, jer su vam mnogo značajniji nego da čujete ono koga ste pitali malo pre. Gospođa, ja vas molim da ne odbacujete, ovde se gost. To se zove bahatost. Znači, razlika je što mi nikada o tim nesrećama nismo pričali i sada sam samo nasprojao primer čovjeka koji iz Leskovca koji je poginuo, a vidi se da ima veliki broj primjera. Nikada nismo o tome pričali u to vreme kada ste vi bili na vlasti, a mi bili opozicija. A vi sve vreme pričate o tome. A čije je krv na čijim rukama, to će Vlada istraga da dokaže. I sigurno postoji neki krivac. I ja ću prvi insistirati da se dokaže. Ako ima bilo koja direktna ili indirektna umešanost i moja, pa normalno će biti moja odgovornost. Ali ja upravo o tome pričam, to je razlika. Što mi ne zloupotrebljavamo svaka nesreća koja se dešava se, šta rade 211 osoba koji su poginuli u poplavom u Španiji, sad u ovom istom trenutku. Španija je razvijena zemlja, zapadna zemlja sa svim demokratskim principima. Nesreće se dešavaju, odgovornost sigurno mora da postoji nečija. I ja sam samo o tome govorio. Štiče, nije meni, pobratim je meni jedini direktor Doma zdravlja Božić. Drugi ne postoje. Znači, odmah se razumem. Između jednog fizičkog lica ili pravnog lica, to bolje pravnice znaju, oprostite mi ako grešim, i drugog fizičkog ili pravnog lica je napravljen ugovor. I to je ono što sam ja vidio i ništa više. Da li je neko tu iza stoji, da li njegov kapital, odakle ja znam? Odakle ja znam ako vi kupite nešto, da li je kapital vašeg oca, vaš ličnog ili nekog trećeg, ne znam. A to zaista ne znam, niti me interesuje. Da li je čovjek kome pričate sad u zatvoru? Pa je po informacijama koju isto ja imam po gradu nije. Nego u svom sopstvenom stanu sa nanogicom sedi. Tako da vidite da nisu baš sve informacije koje čujete baš takve. Kao što ja informacije koje čujem nisam siguran da su baš sve istiniti i tačne.
Znači, ja sam lepo nabrojao ko je napravio ugovor, vi ste napravili ugovor i vaše su ruke na tom ugovoru iz metroparkinga, ne moje. Vi ste bili ti koji ste to odlučivali i glasali, ali ja vas nikad direktno nisam optuživao kao što vi mene optužujete. Rekao da sam bio član komisije koji je odmah dao ostavku, rekao kakve su stvari bili, rekao sam šta je sve popravljeno. I danas rekao sam spreman da se ugovor skine ako nađemo adekvatan način da i dalje funkcioniše metroparking koji smatram da ne funkcioniše na najbolji mogući način. Zato što dan danas imate vozila parkirana na neprimeren način, ali mnogo manje nego ranije što je bilo u glavnoj ulici gde je rupa, onda gde je preko puta kulturnog centra, gde je na sredini su bile parkirana kola i to po 10-20 vozila u toku večnim satima. Takva situacija sada nije. Tako da, to je kao i policija. Kad nam treba pomoć, bilo šta, mi ih zovemo. A zato svako od nas, pre ili kasnije, zbog nekog saobraćajnog prekršaja, oni su nam krivi. Ne mi koji nismo stavili pojas, ili nismo promenili zimske gume, ili smo vozili brže nego što trebaju, oni su nam krivi. A ne mi. Uvek gledamo krivicu nekog drugog. I ja mogu da uzem sad telefon i da citiram kao pojedini ko šta pametno kaže i da budem mnogo pametan, svakog dana izađu na 10 poruke vrlo kvalitetne, dobre, koje su primenjive. Ali ne primenjive i baš svi, nego selektivno i primenjujem. Tako da će uvek vama dati direktan odgovor, šta god da pitate, budite sigurni, a smatram da... Nema replika, pa nema replika. Nema replika.